Nisam ni znao da ima. Jarane moj, odbit vam. Jes. Evo vidiš, ventilacija mi se začepla. Nema. Neće niko tu. Investitor je evo ovaj što je došao. Vidiš ti fasade kako ona ovo poplava sad. Oronulo sve nešto. Pa nema. Vidiš, otkad ja sam taj zahtjev predu. I ništa. Ništa. Pa kako se ovi ponašaju što si glasao za njega? Oni su glasali za mene. Ja sam tu glavni bio. Sad su tu prevare na izborima. Opet? Opet. Evo snimi fasadu. Tu je otpalo. Tu neće niko da dođe ni da okreći. Evo. Kakim se uslovima živi. Pa šta ti je sa stolarijom? Stolarija je bila dobra nekad. Nema, evo. Možete vidjeti sami. Tu je bila stolarija. Tu je bio ovaj prozor. Bila terasa. Sad tu otišlo od poplavi. Sve vam poplava uništila? Sve poplava je bila ovdje 300 metara ispod ovdje. Sve otišlo od poplavi. Evo, možete vidjeti, evo, hajde, ujru. Malo su mi ovi, malo zaprznili oko kuće, ali eto, malo. Naćete se, puće mi ovaj. Pa nema veze, donijet će oni meni drugi. Evo, tu je to, ulaz. Sad, bio je ulaz, ali nema više. Tu je bila stolarija i tu je sve otišlo. Nema. A gdje mi reci... Nema pomoći, nema država, ništa. Kako za hranu, za vodu? Pa, vodu, tu ima ovu rosu ližemo, nema vode, nema cijevi, nema ništa. Hrana, pa ima hrane tu, dođu zecovi. Evo vidiš ti kako se to sve raspada. Neće, evo vidiš to, sam da je bilo malo zafugovati to, ali neće niko. Evo, imamo ovo česmu, tu malo kaplje i tu saberemo. Tako eto. Uglavnom dobro je, živi se. Živi se. Sretni se. Kako se grijete, kako za drva? Tu nam je veliki problem. Tu nam je problem za drva. Neće nama niko drva da dovuče. Ti nemaš gdje drveta osjeća, evo pogledajte ovo, ništa. Nema drveta, neće niko da nas mi ovo solarno grijanje smo uveli. Tako se grijemo sad. Tako, eto. Dobro vam je, to vam je savremeno sad. Pa eto, malo nam je ta tehnologija zastarjela, ali šta ćemo, moramo se snalaziti. Eto. Nema nikakve nade da će se ovo obnoviti, a? Pa ne, bila je nada, ali ona je otišla tamo u Švedsku neku, ne znam, dobila je te papire i to. Nada je otišla je. Eto. Pa gdje su ti ostali? Oni su ostali su oni. Oni su ostali.